Ma treba mi, treba. Ne, to! Uj, štiteri moj, šta je ovo? Svaki put otvorim novog... Evo ga štiteri moj, drugi novi brawler. I evo ga. Čovječe, koliko sam mi već sakupio, znači najjači sam. Pozdrav štiteri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igramo Brawl Stars. Daj, još ti si lajko video. Brzo, imaš 3 sekunde da lajkaš video, znači da zaštitaš subscribe i da uključiš sve notifikacije. 3, 2, 1, 0. Ako si uspio napiši nešto kje sam, ostavit ću ti možda srce na komentaru. A sad štiteri moji, zapratite me na Instagramu, a mi sad napunimo video. Evo nas štiteri moji u samom Brawl Starsu, znači danas igramo Brawl Stars, logično ako smo u Brawl Stars, nije bitno, uglavnom danas imamo brda toga za otvorit, došli se do 1000 trofeja, novi brawler nas čeka, ali možda i u neki u otvaranju, nikad se ne zna jer imamo brda toga za otvarat. Uglavnom šta ćemo raditi danas, igrat ćemo Brawl Ball, kazat ću vam sve koje sam brawlere digo, znači Shelly je iz prošlog videa znati na 501 trofej, digo sam Colta na 261 i digo sam Barleya na 180, zašto sam dizo te brawlere, zato što sam sa Tinexom igrao i sa Tinexom sam snimao video. A on je rekao: "Ma nemoj igrati za velikim trofejima, te igraj sa malim trofejima zato što..." Ma boji se čovjek da ne izgubi, a ja logično profit. Lagano to rješavamo. Uglavnom štiteri moji, a de... Nis lajko video, de lajka video, nemoj me ljutit, mogo si od samog početka, imaš vremena još lajkati i napiši hashtag jesam, možda dobiš stvarno srce. U šopu nam se ne nalazi ništa, otvorili smo kutiju, možemo jedno kupiti ovo, to ćemo kupiti, to ćemo moći upgradeat. To ćemo kupiti, kupit ćemo i ovo, zašto ne, nemamo više dovoljno, igramo Brawl Ball. To ćete ovako, dečki, underdog sam, dobre, dobro. Nema veze. E, sad ćete dobiti. E, ovaj je tu. Čekat ćemo ovoga. Pa neće, valjo, ovaj nam je AFK. Ovaj bi mogu zabiti gol. Dobro. A ovaj je AFK, ovdje frajer, ono. Dečko, nemoj da se igraš. Dobre, dobre. Čekaj, šta se dešava ovdje? Ubio me ovaj frajer. A de, dečki, de, ne laži da će... Ovaj AFK ode. Ma, ne može to tako. E, sad ću ga ja... Sad ću dobiti. Dobro, ubi me, nema veze. Sad ću ja, ja sam dobio ultu. To će, dobio sam super. Sad ću ja njih riješiti. A gdje si međe da jedan? Sad ću vidjeti. This is too easy, to i ja kažem. Ne! Ma šta se dešava? Oće ovaj ubit? Ne... Jaaa... Lik se zove Markoman. Jao, ljudi moji, šta je ovo za igrače? Dobro, okej. Dobro. Arda! Arda zabio gol. Dobre, lagana priča. Sad će kad se ovoga. Dobro, skoro smo ga. Dobro. Okej, ovaj me bombardira. Bombardira me. Dobro. Dobro i ovo, pa nećeš na mene, pa ja sam ti, gdje si ti bio kad sam ja pucao ovako, ja sam bio u kre, nije bitno, dobro, ovog smo pošnitali, čekaj, moramo ga ovak, dobro, dobio je nešto malo, dobro, okej, ali ja sam underdog, pa kako se ovo igrači, jak sam ja underdog, čekaj, dobro. Ma, evo vam, na! Smećari jedni. A nisam ga uspio. Dobro, dobio je ovaj od... Arda, Arda! Dobre, čekaj. Idemo sad. Kace, znači, smiri se, nemoj se nervirat, ljudi moji. Ne znam gdje sam, šta sam. Znam samo... Da moram carryat ovo. Oću carryat ovako, ako mi sam ult, oću. I zabit će gol sigurno. A ja bi njih sad tuko. Ja sam izgubio game. Zato što... Kako sam ja underdog bio? Ovo ima i 200.
Ova ima še... Oni hoće igrat sa mnom još. Oni žele sa mnom igrat još. Ma neće igrat s vama, smradovjerni. Ja ću sad invajtat nekog iz kluba, šniteri moji, ako niste znali... Fak, ne smijete vidjeti. Uglavnom, šniteri moji, ako niste znali kad se ima novi klub, ako želite ući u taj klub, morate postati member i samo na postu, na zajednici, vi možete to vidjeti. Ako ste member, možete vidjeti taj post i uđete u klub, uđete i to je to. Ja zaigrat ponovo, trebao sam sad invajtat nekoga, ali nema veze, ponovo ću invajtati, nemojte brinut. Ma šta ja pričam? Nisam ja dobro, znam, to smo meni isto govorili, nisam ja dobro. Meni isto govorili doktori, ali ja nisam služio. Dobro, čekaj, nije dobro. Dobro. Nije dobro. E, sad si dobila svoje. Dobre. Gdje ste, deco, pošla na kacija? Ovaj će nam dat free ultu. Ovaj stoji ovako. E, sad ću malo auto aima. Zašto? Zašto mogu? Lagano, priča. Lagano. Ne, daj meni loptu. Daj meni loptu, budalo jedna, nemoj ti ići sam sebe. Ma nemoj, daj meni loptu. Ova će ultat. Ne. Daj zap, budala, dobre. I bolje ti je sam da znaš. Ma hoće ovaj. To. Hoćeš prihvatit, Ivane? Hoćeš li prihvatit? A vidi. Okej, imamo ovo. Okej, ja ću onda uzeti. Telu prima. Eći. Dobre, helikopter u jedan. Dok mi ovak internet buga. Meni to baš lijepo. Ovaj je dobar neki Mortis. Ja sam još bolji. Vidi šta ovaj napraviš. Mnogo sam dobar. Ha, Ivan Kraljina ima legenda. Pa sad si dobila mačko. Ček, dodaj loptu. Ne. Slučajno sam fullo šut. E, sad švit. Vidi ovo. Vidi. Ovi moji ubijaju, a ja držim loptu. Kako ih, ja samo. Ma kako ih dečki to rješavaju. Sad ću ja bacit loptu i skočit. Ne! O, kud sam odletio, sorry dečki. Slučajno ponesla me. Pogodila me ona. Nemojte vikat na mene. Oni će sad vikat na mene. A neće, oni. A ja njih volim. Ma ja. Nije dobro. Put, nije dobro. Ne. Što ovaj radi? Au. Ja ću još izgubit game, ja sam si sprdo. A ljudi, ne može to tako. Čekaj, uđi u buš. Dobro. Ne. Dobro, ubio ovo. E pa, diješ ti... Dobro, opa, fulaš ti opet. Ma to! Ha, zabili oni gol, ja sam htio da oni sabe gol. A ne ja, stisni redi! Sad će livat, gledajte ovo sad. Livat će 100%. Šta sam rekao? Pa nemojte to radit, ne znam zašto livaju uvijek. Ne znam zašto livaju. Haj stisni red, nemoj me vikat. Ma ovaj puca po meni. Nemoj da budem ja tu disti sa loptom. Ljudi... Oni ripali. That's how we do it, guys. Dobre. To, ma to, Međedejan. Nisam iskoristio ultu, ja znam iz prostog i jednostavnog razloga. Sad ćete vi zašto. Sad će kad se da skoči na njih. Eto. Sam da nađem this. Ja mislim da su ovdje u bušu. Nisam sigurno. Jel će oni? Ja sam nju zabio, šta ćete sad? Ja sam vas carryo, dečki, ne morate mi reći hvala, ja kažem vama hvala za game-om, hehehehe, opet oni livaju, pa ja ću se na vrbu popesti i ja se bacanje. Dečkima ćemo se zahvaliti za game-ove, dečki, hvala za game, sada idem otvorit kutije. Štitere i moji, znači sada ćemo otvarat kutije i to veličanstvene kutije. Idemo sa ovih 13, znači idemo otvoriti, nadamo se tom novom broleru, nadamo se legendariju. Vrijeme da dobijemo 1000 trofeja imamo, mi smo zaslužili tog legendarija. Hoćemo kiflu, nećemo kiflu, hoćemo burek, nećemo burek. Šalim se, hoćemo burek, logično. Ali nećemo mi brolera izgleda dobiti. Hoćemo brolera, nećemo kiflu, nećemo burek, ali hoćemo legendari brolera.
Ljudi, šta je ovo, ne da ništa. Ma ništa ne da, govna. Vidi ovo. A jo. Jo. Jo, vidi ovo. A dobro, za rosu smo dobili opet. Al opet, šta će mi? Ma treba mi, treba. Ne, to! Uj, štitri moj, šta je ovo? Svaki put otvorim novog prolera u videu. Pa ja sam legenda. Legenda. I onda ne vjerujem. Znači, opet smo otvorili novog prolera. E, big box ćemo otvoriti. Zašto? Zašto? Zato što možemo. E, dobro. Okej. Okay. Dobre, nice. Dobili smo odmah i za Penny. Penny je brutalan brawler. Na kog ćemo ovo staviti? Ovo ćemo staviti na... na kog brawlera bi mogo staviti? Ne znam kog mi najviše igrao. Stavit ću na Jesse. Jesse mi je cool brawler. Tako da ću na Jesse staviti. Otvorit ćemo ovaj big box. Nadam se legendary brawleru. Daj mi taj legendary miša ti maloga. Ništa, kifla. Kifla, burek. Ja sam sa... O, 3 gema. Opa. Tom se sviđa. Daj mi tu kutiju. Znači, daj da iz free boxa dobijem legend... Ništa nemam. Nisam ništa rekao, ljudi. Što sam rekao? Nisam ništa rekao. Šuti. Šta je ovo? Collect team. Šta? Nije bitno. Nešto smo kolektali. Ono evente. 25, ma na Jesse pukni to. Ma pucaj na Jesse, daj to. Daj mi to. I evo ga štitri, moj drugi novi brawler. I evo ga. Čovječe, koliko sam mi već sakupio, znači najjači sam. Znači, gledajte štitri moji. Ja imam sa 1024 trofeja 10 brawlera već. Znači, nisam ništa kupio, otvorio sam. Znači, tri put sam otvarao i tri put sam dobio brawlera novog. Ja ne verujem, pišite mi. Ako lajkate ovaj video, imat ćete isto sreće kod otvaranja brawlera. Ako lajkate ovaj video, isto... Ako lajkate ovaj video, imat ćete isto sreće kao i ja u ovim otvaranjima. Ha, da. Lajkajte. To me preostalo ako želite dobiti nešto dobroga. Ja se nadam da ste uživali ovom videu. Nemojte zaboraviti zašnitat KC-u jedan lajkić, subscribe-ić. Uključite zvonce i kad kliknete na to zvonce... Kad kliknete na to zvonce, imate ono da stavite sve notifikacije i to uključite jer ćete onda 100% dobiti notifikaciju za svaki video i uvijek ćete moći napisati da ste prvi. Nemojte pisati da ste prvi, pišite hashtag jesam i to je to. Mi se vidimo i čujemo u sljedećem videu, do tada, štitri moji, veliki, veliki pozdrav.